Evo nas ponovo sa vama, ovo je bio Bojan Savić sa pesmom Druge mi nema. Druge vam nema nego da danas otkrivate tajne društvenih mreža. Mi smo se potrudili da dovedemo zanimljive i inspirativne goste. Jedan od njih je svakako čovek koji je napisao knjigu Facebook Predator, ujedno njegova prva knjiga. U pitanju je psihoterapeut, pisac i kolumnista Marko Braković. Dobrodošao. Hvala, dobrodan. Iako je ko stručnjak za društvene mreže i nekog uopšte nema romantičan pristup, kada priča o nekim ozbiljnim stvarima, to si onda ti. Pa da, ne znam kako bismo ozbiljnim stvarima pričali, a da je romantično. Valjda treba da ih analiziramo, objasnimo. Dobro, ljudi vole kad im nešto spakuješ u neku oblandu, pa to bude slatko, pa pitko. Pa to ću ostaviti life coacherima, da oni, da ja neću. A, dobro, imaš nešto protiv life coachera? Pa čast izuzecima. Dobro, hoćeš, molim te, kada si već to spomenuo, odmah da iskoristimo i da se nadovežemo na tu temu. Tvoje primarno zanimanje je psihoterapeut. Kako vi gledate na life coacheve i da li ta popularna psihologija uopšte ima veze sa psihologijom koju si ti studirao i koju... Da, pa to je jedan kvazi naučni površni pristup stvarima, baziran na tim takozvanim pozitivnim mislima, pozitivnoj psihologiji, što ima vrlo malo smisla, ponekad, uglavnom ne. A što se tiče toga, kao da odredimo ko je kolega, ko nije kolega, ja imam jednostavan način, ko ima 250 sati lične psihoterapije, moje kolega, ko nije imao, nije, tačka. Kako si to brzo i lako objasnio i definisao? Da li neko ko bazično želi da se bavi tim coachingom treba da bude psihoterapeut, psiholog, da ima školu? Svaki psihoterapeut i life coacher, zato što je naše obrazovanje toliko složenije, šire i duže, da mi pokrivamo sve. Oni su jedan mali segment toga, ali ja čak i to ne gledam da li neko završio psihoanalizu ili gestalt ili psihijatar. Meni je samo važno da li je on 6 godina išao na svoju ličnu psihoterapiju. Ako jeste i prošao je sve i imao mnogo više sati od tih obaveznih 250, sad je povećano na 270, što ja podržavam, onda možemo da pričamo. Ako nije radio na sebi ništa, a savjetuje druge, nema šta samo da razgovara. A da li se važi to što oni rade na sebi slušajući druge psihoterapeute preko YouTube-a ili... Ne može tako, ne, mora da se sedne na svoju stolicu, da se odsedi jedno 6 godina, da se isplače svoj život, da se raskocka, uđe u sve svoje demone, traume i tako dalje, e onda može. A to, kliknuo sam na YouTube-u, to može da uradi srednjoškolac. Da li je život lep, da li je uvek cveće i proleće, da li možemo uvek biti nasmejani? Život je lep i užasan istovremeno. I kako ga preživeti? U doba društvenih mreža, gde su svugda oko nas cvetići, leptirići i Instagram kultura. Da ti kažem nešto, nisam nikad živao bolje nego sada. Ja se slažem, apsolutno. Volim one žene kad kaže ja bi volao da budem dama na dvoru u srednjem veku. Ja ne bi. A što su klali ljudi, ubili žene i spavali, to niko ne zna više koliko žene budu onako površne. To je dvor gde je bilo 3% žena. To je ono što kažeš, lepo i užasno. A što druge žene su bile silovane, ubijane, zlostavljane, radile i tako dalje. Znači, to je jedna pogrešna slika percepcije. Dobro, žene gledaju tu Instagram priču gde su lepo odevene, lepo frizura, ninđuše. Sad kao ona na dvor imala princa i tu je dvor bio, u stvari, ovo iziđe iz dvora. U stvari, slika sa Instagrama, u stvari ne postoji. Taj dvorac je ta sadašnja slika sa Instagrama. Tako da, mislim, živimo u svetu površnosti, u svetu brzih vesti, instant gratifikacije, što znači sve mora odmah. To je veliki problem. I puno problema imamo ovaj svet danas u kojem živimo. Odvrtan je. Ali u odnosu na onaj pre 50, 100, 500, mislim, je mnogo lagodniji i lakši. Ipak mi sedimo ovde, nam je sad toplo, imamo neke... Ne mogu baš da budem toliko licemeran da kažem da je ovaj svet najgori ikada, ali da je užasan jeste. To je ono znači što govoriš, paralela između prelepog i užasnog. Da, mora da se nađete mikrosvet koji će bude lep, a na makrosvet je odavno već izgubljen, tako da nemojte da se bavite makrosvet. Kako si ti uplovio u vode književne, pošto je tvoja psihoterapija jedna ovako široka lepeza najrazličitijih likova koji ideju? Ja sam 25 godina bio vrlo uspešno profesionalni bubnjar. Imao za sebe nekoliko albuma i singlova i dugo sam bio u toj priči, pa mi je život bio buran sam po sebi. A od uvek sam kuklinac čitao Freuda, pa ne znam, Junga, onako one početničke stvari. Svi počinjemo nekako od njih dvojice. I onda kad sam završio fakultet, nije mi se radilo 9 do 5, besmisleno mi je bilo to. I onda sam nekako to sve obrazovanje osnovno na filozofskom fakultetu nastavio specializacijom koja je trajala, boga mi, 6 godina. I postao to što sam danas i to je bila najpametnija životna odluka koju sam donao. Jedna od najpametnijih životnih odluka koju sam donao. Kako si došao na tu ideju da sve baciš to što si? Nisam bacio, postepeno je to išlo. Dobro, ali sazrevala je odluka. Sazrevala odluka, kako da ne, pa sve odluke koje donosim. Deluje sve lako, jednostavno, rekao smo da živimo u brzom vremenu i nekako generacije koje dolaze. To te pitam sada iz nekog iskustva. Znaš, evo kažem, za uspeh preko noći potrebne su godine. Tako da to sve izgleda kao da je lako donešeno. Ne, tu godine su stajale iza toga. Tako da negde 2006. sam to prelomio i završio sve što treba 2011. I od tada je sve poznato. I onda se to samo širilo, kao zašto društvene mreže, moj seksualni, ljubavni, finansijski život, društveni život, poslovni život je samo eksplodirao, ja sam shvatio potencijal.
tih društvenih mreža. Shvatio sam i kada sve jedne noći kucko sa Žakom Tribješaninom, našim uvaženim profesorom, jer sam ja vidio da on ima, tad je Facebook bio bez Messengera, nego su bili samo onako sestavnih lampica da je neko online. Ja sam bio fazonio, ovo stvarno sad ovako, i kliknem na čoveka i ispričao se s tim celom noći, nešto, pričao sam neke knjige, me onda shvatio, pa ja sam u stvari sad uspio da za 3 sekunde kontaktiram, i onda sam počeo da shvatam potencijal i onda sam jako brzo uspeo. Ali pre toga je bilo drugačije, ja se sećam i života pre. Kad smo imali blind date-ove, kad smo se na fiksni pričali s devojkama, SMS, šalješ, pa ne znam da li videla SMS-e, nije bilo sina, nije bilo emotikona. Bio ono kao onaj mig i onaj smiley na dve tačkice. I to je to. Ja ih i dalje koristim. Ja se svega sećam, od klikera do ovog sad, tako da mogu prilično dobro da to analiziram. Ja i dalje koristim te smiley, mnogi mi se smeju sa tačkicama za razliku od ovih. Ono što namiguje i ono što se smeje. Ne mristira kuce, ono, tačka, tačka. Ne, nekako mi je to ostalo i jedino što je... Ja isto SMS dosta koristim, recimo. To je vrlo zanimljivo da SMS preživeo sve aplikacije. Evo, ja i dalje koristim. Dobro, SMS ne koristim, nego te smajlije sam. Da, ali koristim SMS, pretpostavljam, jel? Da. Poruke na što su onako, imaš Viber, imaš... Ali koja ti dalje su opstale? Reci mi, kada podvučemo crtu, bubnjar, kolumnista, psihoterapeut, pisac... Predavač, zamisli. Da. Držim predavanje. Kako ta jedna ličnost sa pet ličnosti u sebi živi? Vidim da imaš jako energiju da brzo pričaš i verujem da ti je čitav život... Nisam mu dali vodu, ali ako budeš hteo vodu, imamo i vodu. Ja sam u prvom romanu Fezu Predator, koji je 2014. izašao, još uvijek se prodaje o treći izdanje, zašto je to za malog izdavača. Tu sam imao dva alterega, jedan pod mojim imenom prezimena i jedan Branko Marković. Jedan je bio taj muzičar, drugi je bio neki psiholog i seksualni zavisnik. Tu su mi ta dva alterega popunila tu prazninu o kojoj ti pričaš. Evo drugu romanu, Tablet, koji je prvi srpski psihoterapijski roman, prvi. Koji je psihoterapeut napisao o sebi i o životu. Imamo i Aloma, imamo Scott Peck u Americi, ali u Srbiji to nismo imali, barem na novim prostorima. Tu sam negdje taj svoj alter ego od psihoterapeuta detaljnije opisao. Evo ovom sa trećem, Ljudski aparat, koji je došao prošle nedelje za Lagunu. Tu sam još dalje otišao, imam jednog lika koji sam ja, naravno. Drugi deo, jedan tajkun, gde sam onako zamislio kako bi jedan tajkun izgledao. Ovo što sam ja uspela da vidim, da li je ovo ono crno na ekranu kada se prema što se uključi? Da, to je onaj, ako se sjećaš onih kamera, da, to je onaj snežić onako, da jako sam zadovoljan kamerom. Lagunu su mi rekli, ako nemoj da brineš kamer, bit će sigurno zadovoljan kamerom, pošto sam ja sve ranije radio negde sa svojim dizajnerima i samo su mi poslali i rekao sam, ok, upravo ste. To je to. Tako da sam jako zadovoljan kako se ispalo. U ovoj knjizi imaš dva lika koji su postoje srodne duše iz potpuno različitih miljeja i spaja ih život. Prvi put imam iz prvog i iz drugog lica. Dakle, uvek su mi romani bili iz prvog lica, jedan glavni lik i sad tu sporeni. Sad imam dva glavna. To je jedan eksperiment koji sam probao i koji čini mi se uspeo, gde se nekako obojica bore za neku vrstu promene u životu. U jednom hotičnom svetu 2022. gde su reality apsolutno postali prebanalizovani. Znači ovo sad što imamo je ništa kako sam ja zamislio reality za 4-5 godina. I jedan od njih, taj medijski tajkun, pravi jedan hardcore reality da bi televiziju prodao bolje strancima i pobegao iz zemlje jer ne želi više se baviti time. A psihoterapeut spašava porodicu koja je pobegla u Kanadu nakon ekonomske krize. Tako da njih dvojica su onako, jedan iz prvog lica, drugi iz drugog i oni se na kraju sreću, ali to na kraju ne mogu da vam odam. Šta će biti, kraj je vrlo bitan jer sam završio trilogiju. To je na neki način trilogija jer se sve priče prilivaju jednu u drugu. Da, ali sam ovo jedini prvi roman gde sam 100% zadovoljen. 100%. I to je najbitnije, verujem da je upravo to što si ti zadovoljan, bolje i prodaje, proizvodi. I u petak, da, u petak za noć knjige, odnosno sutra potpisujem u SKC u Delfiju od 8.15 do pola 9, a onda u Laguni u Knezu od 9.15 do pola 10. Potpisujemo knjige za noć knjige, bit će sjajni popust i mnogo pisaca će biti. Skoro svi pisci koji postoje će biti. Odlično, reci mi, jel već pripremaš četvrtu svoju knjigu? Da, i petu. I petu. Da. Čekaj, rekao si da već nešto predviđaš kada su reality programi u pitanju, hoće li se ticati toga? A pa sad to mogu... Neće. Završio sam tu priču. Sljedeći roman će biti moja lična melodrama, jedna ljubavna priča, nepretenciozna. E, a peti će biti nešto vrlo ozbiljno, zašto mi treba jedno dve godine. Istraživanja ili inspiracija? Istraživanja. Pa ovo će biti potpuno autobiografski sljedeći. Mislim, svi su ne autobiografski. Ovo će biti da ću ja da budem glavni lik, Marko Braković. A ovaj tamo peti će biti nešto istorijska fantastika. Inspiracija ti je sve ono što nas okružuje. Sve što kažete može biti iskorišćeno u romanu od danas vas dve. A koliko ti je dobro, imat ćemo to u videu, koliko ti je inspiracija ono što čuješ od, ajde ne kažem svojih pacijenata, ali ljudi koji dolaze kod tebe na psihoterapiju, mislim, sve ih je pokrao, bre, ja kad ti kažem sve što je čuo. Sve zanimljive stvari koje ja osetim da mogu da budu zanimljive, ja ubacim moj lični život, moj seksualni život, moj profesionalni život, mediji u kojima sam stalno. Ovo je treći roman je ceo o tome. Koliko dugo se baviš? Nas nema, nije nas poznavao toliko dobro. Da, tako da, sve što kažete, 11 godina. I za tih 11 godina mnogo se toga menjalo i to nam je jasno. A koliko je upravo ovo moderno društvo, moderno doba, društvene mreže i mediji koji su mnogo drugačiji u odnosu na to kakvi su bili,
uticalo na ljudsku psihu? Mislim, znamo da jeste, pitam te nešto što je očigledno, ali želim da nam malo temeljnije to. Ja vidim po sebi koliko ima manje koncentracije za čitanje. Ja stvarno se trudim i dalje da jako mnogo čitam, bez obzira što imam portale. I ranije sam čitao, ne znam, po 2-3 sata dnevno, sad 5 minuta, pa internet. Pa 7 minuta počitam pa internet. Onako, secka mi koncentraciju, mada se ja trudim. To je definitivno zbog aplikacija, zbog interneta. Tako da to nam je upropastio. Strpljenje nam je upropastio i tako dalje. Ali sve druge stvari koje imamo nam je, ovo što si ti pričala pre emisije, kako lako nešto završiš poslovno, jer sad medijski dogovori, ranije je bilo zovete novinar, pa sednete, pa se upoznate negde na kafi, pa snimate emisiju. Pa to traje. Sad novinar zna ko sam, sve zna šta radi, samo kaže, hoćemo danas ovo, gotovo. Znači, srč je sveden za minus, što je mnogo dobro za posao. Ali šta je sa strpljenjem u psihološkom smislu? Kako nam, ono sad ću da zvučim kao one bake, ali u šta nam deca izrastaju? Uš, to je, to me pitaš. Dajte to da predvidimo u smislu. Tešku stvar me pitaš, puno pratim istraživanja, puno čitam knjige koje govore o tome. Izgleda da je naredna, izgleda, opet kažem, ograđujem se, da je naredna generacija deca izgubljena. Nema od njih ništa. To će biti deca vrlo asocijalno zatvorena. E, pošto će ona voditi prilično nezdrave živote, onda će njihova deca verovatno biti deca revolucije. Koja će reći kakva ste nam ovo sve to ostavili. Misliš, to je sladeća generacija, ne ova sa što dolazi. Ne ova sa što dolazi. Deca naša deca. Nego kad naša deca budu imali veliku decu, ta deca će izgleda možda uspeti nešto da menjaju. Čekaj, zar to nije u svakoj generaciji? Jedna generacija nešto pravi, pa druga ruši, pa ona treća poludi, pa ide iz početka. I to si upravo, da li to sve jedan isti ciklus dijalektika, to si vrlo upravo, ozbiljno pitanje postavljaš ovaj. Ali izgleda da će ona tamo za 20-30 godina biti neka koja menja. Ovo sad izgleda da će da bude sve gore i gore. Da pokušavamo da decu vratimo na pravi put, pritom da ih ne odvojimo od vremena u kom žive. Prosto, deca moraju da imaju i društvene mreže. Kako bi jasni deci da uči školu ako mu starleta zarađe 1000 evra nedeljno? Pa tako lepo što je to i dalje prostitutka. Ali uvijek ih je bilo, sad su one nekako i cenjene. Nekad su uvijek bilo onako, imali ja svoje nekako... Ja ne delim tvoje mišljenje, iskreno. Ne, ne, kažem ti, one se sad forsiraju medijski. Ranije su oni imali svoje mesto zasluženo, sve okej, okay, ja bi to legalizao. To je legalizao. Najstariji zanat na tako svetu je, ništa i protiv kao njega, takav bude, trpi različite treba bude legalan, ali sad su istorijske one, okolnosti. Kad su bile kafanske pevačice u prime time-u? Nikad. Zamisli Bon Jovi u Americi sedi s kafanskim country pevačem. Ne, nekako dalje da... mislim da postoje znaš, ono što pričam ja, opera, pozorište i cirkus i sve ima svoju publiku. Tako je, ali sad je cirkus na televiziji od jutra do mraka. Dobro, i kada pričamo... To je ta razlika. Da, i kada pričamo na sve ove ozbiljne teme, vidim da ste se vas dvoje mnogo ozbiljili. Mi smo se ozbiljili, onda smo do cirkusa. Ono što me zanima, najavio si šta očekujemo naredno od tebe. Nećemo još da ga pustimo, nema da ide da još. Da ponovimo knjigu, moramo da završavamo, ostalo je još malo vremena. Knjigu sutra potpisuješ, što je ono što je najvažnije da kažemo. Naravno, vidjet ćemo se i sa novitetima kada i četvrta i peta izađu. I šta je onako što je najbolje da zaključimo ovaj razgovor? Šta je savjet tvoj, tebe koji pratiš toliko društvene mreže za ove kako mlade da ne koji nas gledaju? Da, dobro pitanje. Pa znaš šta, ja sebi uvodim i digitalnu dijetu. Šta su digitalne dijete? Da recimo nedeljno kad treniram, kad sam u teretani ili kad je leto pa vozim bicikl, trčim, onda nekako recimo ne punim bateriju, nego pustim da ima 30% i pustim da se isprzi da ja ne mogu da imam telefon 30%. Čekaj, zar nije lakše da ostaviš kući? Dobro, jeste, ali neko se može hitno pozove, ne mislim da na društvenu mrežu, nego te neko hitno pozove. Prosto, znači ja telefon ostavim na 2-3 sata svaka 2-3 dana i stvarno sam se navikao da ga tad nema. I to je recimo nekih 6-7 sati nedelju nema telefona, puta 4, to je dan i po da ga nema, skoro što nije loše, složit ćete se, plus spavanje naravno. Dobro. Tako da nekako uvodim sebi te nekako digitalne dijete da pokažem se, odim na more recimo, i potrudim se da prvi dan kad dođem negde, apsolutno ne slikam sve živo, nego sačekam malo. Kako da... odoliš? Vežbam. Nije lako. Nije lako, ali vežbam. Da bi se napravila... Ali recimo sa treninzima i sa ovim tim nekim biciklim trčanjima, stvarno ne nosim telefon nikad, ništa. To sam uspeo zadnjih nekoliko godina. Dobro, ranije jeste bilo, malo naporno, ranije ne bilo, da ne skidamo se s njega. Sad sam počeo da uvodim to i verujte mi da može. Znači, iz krajnosti u krajnosti. Da bi se, da bi otišao u teretanu i doveo liniju... Nije nekoliko sati. Da bi doveo liniju do savršenstva, prvo moraš malo suguiš, da bi se napravila ali nova kuća, prvo moraš... Sigurno ste videli u teretani devojke koje su svojme na telefonu. Svašta smo mi videli u teretani, bolje da ti ne pričamo, završi u knjizu. Rekao si da voliš kafansku muziku, evo, za kraj ti ispunjavam želje. Halid Muslimović, verujem da je dobar izbor. Može, mogli i bolje, ali može, ajde. Ajde, doćeš ponovo. Obećao si još dve knjige. Mogu ste mi kažete pa da vam naručim pesmu koju da pustite. Sljedeći put. Hvala ti mnogo na ovom gostovanju i vidimo se uskoro. Puno uspeha. Hvala vam.